Šta se dešava sa kriptom? Trenutno neke od najveće valuta su pukle, menjačice se povlače, limitiraju broj novca koji može da se izvadi. Znači, jedan veliki haos, jedan, kažem, ajde da kažem, prevare se obelodanjuju, kripto čini mi se da je u najgoroj situaciji od kad postoji. Pa jesi pratio malo situaciju, šta se dešava? Jesi ulago neki novac, jesi sve pukao? Kakva je situacija? Pa ovako, pratim, naravno, jer je to vezano za ovo što radim, moram da budem informisan. Između ostalog imam jedan podcast, drugi, koji vodim na engleskom svo vreme, koji je baš korporativni podcast u smislu da je namenjen toj stručnoj publici, Web3 Delight podcast se zove, možete nađete na Spotify-u, gde ja upravo ovim temama, razvoju kriptotržišta, budućnosti blockchaina, primjene blockchaina, ne znam, u supply chainu, u metaverzu, u gamingu, vodim razgovore sa raznim relevantnim gostima, uglavnom iz sveta biznisa. Taj podcast mi je na engleskom, tako da se i time bavim u slobodno vreme. E sad, što se tiče samo kripta, ovaj sam kolaps menjačnice FTX je mnogo uzdrmao kripto svet. Ispostavilo se FTX, koji je bio jedan kao najcenjenijih menjačnica, je bila jedna velika prevara koju su vodili amateri, koji su bez ikakve regulacije uzimali sredstva štediša na toj menjačnici, ulagala u neke svoje investicije, na kraju puno para nestalo, otprilike neke milijarde, i tu će trebati dugo vremena da se povrati poverenje. Ali šta generalno ovo sve što se dešava, i što se desilo sa Celsiusom, i što se desilo sada sa ovim, kako se zove, FTX-om, nam pokazuje da centralizovane menjačnice koji posjeduju tvoje ključeve i koje kontrolišu to za tebe su prošlost. Ono što je budućnost je decentralizovane financije ili ti DeFi, znači menjačnice poput Uniswapa, gde će se decentralizovano po nekoj peer-to-peer osnovi trgovati kriptovalutama, i da svi sistemi vezani za day trading i slično moraju da budu na nekim decentralizovanim menjačnicama, na novim sistemima, jer ovaj ceo sistem dosadašnji centralizovanih menjačnica očigledno ne vodi nigde, i to je u principu budućnost razvoja kriptovaluta.